Slušajte, imam nešto da vas pitam. Da li smete? Ona se smeje, zasmijala me. Valentina, ti si najbolja na svijetu, obožavam te. Ja tebe. Jao, kako sam se najela ružica od ove hrane, ali mogla sam malo da prilegnem. Evo, baš ovdje kraj ovog mačka. Ja. Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu, kao što vidite po naslovu, dolaze mi Tina i Valentina i danas ću provesti dan sa njima. Ja ih sada čekam da dođu, treba stignu svakog trenutka i pre nego što dođu vi obavezno lajkujte ovaj video, prijavite se na njihov kanal, na moj kanal i mi se vidimo. Ja ljudi, evo ih idu. Ulazi, čao! Ćao! Dobrodošli! Malo pakisli, ljubim te Kiki moja, čao vuče, srce moje. Ćao, evo ovo je za vas, mislim za vašu porodicu, a ovo je isto jedan poklončić. Nije trebalo, pa zajedno. Ovo je za naše drage pratioce povodom naših 10.000 i vaših 100.000. Donijela sam lepe poklončiće. Ja, kako je sladak, pa ja jako volim kuce, pa daj, voli. Vidiš što me miriši, verovatno miriši. Zbog tvoje mile, zbog tvoje mile. Raduje ti se, raduje ti se. Šta se raduje? Ja, što je sada? Ajde, ružice, kuvaj kafu, spavala sam. Odmah. Ajde, volite sedite, vi ste umorni od puta. Može, ajde, sešćemo, naručit ćemo jednu kaficu, može kapa? Kako da ne? Može, ja što vam je lepa kuća, ja vidim ovo gledalo, ne volim da se gledam, ovo mi je nova haljina, tamo da vidim. Wow, kako je lepa, da te vidimo, jao, zgodna i lepa. Ja, hvala. Evo i Roni se oduševio tvojom haljinicom. Ja, što vam je lepo, ovaj sto s ovim stolicama, ja, hoću ovdje da sedimo. Jao, Kiki, kako ti je lepa soba, vau, pa sva je u rozoj boji, mojoj omiljenoj. Pogledaj ove balone, ja, vidi ovaj veo. Ovo mačka, šta je ovo? Pa nisam znala da imaš macu, jao, to je svi slatka, ta si se ti uspavala jer, jao, pogledajte drugari macu. Kako se zove? Mica. Oprava se Mica, ode ona da spava. Cijela soba ti je kao u bajci, ne mogu da verujem. Valentina, vidiš da Valentina kako? Kiki, pa ti imaš klavire, mogu da probam. Da, naravno, izvolite. Hvala, sad ću nešto vama da odsviram. Sad ću da budem profesorica klavira. Bravo, bravo, čista desetka. Ajde, Valentina, probaj. Ali vidimo kako Valentina svira, a vi pišite ko je bolji, Valentina ili ja, ko je bolji od svira. Bravo. Bravo. Ajde ti nama pokaži kako se to radi. Ajde, osviraj nam nešto. Šta ćeš da odsviraš, Kiki? Izvolite. Ajde. On je dobro. Profesionalac. Oduševljena sam. Bravo! Šta je talent i dan, Boga? Jao, Kiki, vidi ovo. Ovo je mnogo lepo. Gledala sam tvoj video. Jesi gledala, ti se dopada video? Da, više sviđa nego u videu. Ovo je 100 puta lepše uživo. A šta ti je najlepše? Najlepše su mi ove olovke. Nekako su stvarno fantastične. Ma šta radite, devojke? Šta vi tu komentarišete? Šta je lepo bez mene? Daj da vidim ja šta je tu lepo. Jao, pa mi smo isto snimile back to school video. Da, isto smo kupovale neke lepe šestare, sveske, markere. Jao, što su ovo lepi. Jao, kao neke one bombone, a? Pa Tina, to si mi ti donela prvi put kad smo se vidjele. Jao, da, ja ih zaboravila, ali ja sam vidjela da su oni meni nešto poznate. Jao, od Valentina, ovo smo mi Kiki kupile, sećaš se, kad smo joj poklonili na Adi. Jao, još ih čuvaš, Kiki, ti si divna, sve ti je predivno i lepo. Jako si uredna devojčica, svaka čast, ali mi se sviđa ovaj jako flamingo. Jao, Valentina obožava flamingo, pogledaj kako je čupav. Prelep je, jao što je lep, moram da ostavim. Jesi napravila već nešto? Da vidimo. Ja, Valentina je napisala Kiki, stavila srce i bombonu. Valentina, ti si najbolja na svijetu, obožavam. Ja tebe.
tebe. Šta ćemo sada da radimo? Ne znam, ajde da smislimo nešto. Hvala. Šta ti najviše voliš da jadeš? Pa ne znam, možda ćevape. Ćevape? Ja volim pileće bilo, ali sam uzela ovu kupnicu sa sinom da je probam da vidim kakva je. A Valentina voli kupusa kao zec. A ti Vučo šta voliš da jadeš? Pa kupusi ćevape sve volim. Boga mi je sve ukusno, sve je prelepo. I ovaj ovdje, ovo ljuto šta je to, urne bez pavlaka i ovaj ovdje isto im neki miks ima žuti. Nije senfal je nešto slično, baš je lepo sve. Jo, kako sam se najela ružica od ove hrane, ali mogla sam malo da prilegnem, evo baš ovdje kraj ovog mačka, sad ćemo ja i onda spavamo. Ja. Joj, natovarila sam se. Ajde, da igramo stoni. Vidi stvarno stoni tenis. Jao, Kiki, pa ovo mi je omiljena igra, što ne govoriš da nema stoni tenis, čoveče. Ajde, ja ću da govorim. Devojke, to je stoni fudbal. Ali samo se vi igrajte, samo se vi igrajte. Stoni fudbal. Ajmo, stoni fudbal. Znam. Gdje vam je loptica? Ajde, opa. Uzme. E tako, imam ja sam donela lopticu iz Novog Sada. Ajde, brzo, trči po lopticu. Idemo po lopticu u torbu. Devojke, evo loptica. Ajde, kako ćemo da igramo? Ko će s kim, ko će s kim? Slušajte, imam nešto da vas pitam. Da li smete vas dve protiv mene? Možemo, Tina, razbit ćemo te. Razbit ćete me? Ajde, baš da vidim. Ajde. Okej, onda... Mi smo crveni. Dobro, ja sam žuta. Da, ovo je tvoj god. Dobro, ajde. Igra može da počne. Sad! Evo i sad! Čekaj, sad ću da dođem. Tina, pošto si pobedila, zaslužila si jednu čokoladu. Izvolite. Izvolite, ona je pobednik, ona je pobednik. Malo se cira u glavu. Dobro, eto ti čokolada, ona ti je pojesti kad budeš spavala. I ljudi, kao što vidite, Valentina i ja smo trenutno u drugoj garderobi, to vam neće smetati, to je zato što smo snimali video za Tinin i Valentinin kanal i sad smo rešili da upropastimo Tinu. Evo Tina, ovdje se nalazi šminka, pogledaj kako ćemo te šminku šminka. Vau, pa joj, odva čekam, baš mi se sviđa. Ajde, krenite, devojke. Ajde, prvo sklonimo kosu. Što da skloniš kosu, šta mi se Pa radiš? moramo. Pa što moraš? Da možeš da mi šminkaš? To su one letnje obične šnale, jel? Aha, ne frizerske, možete usputiti da mi isvenirate. Možda dobijem ja i frizuru uz ovo. Šta me tu nešto bode. Možda dobijem ja usput i neko friziranje. Ok, krećemo. Ajde. Uplašila si me, Kiki. Kako si to krenula oči da mi iskopaš. O Bože. Dobro, ja volim. Onako diskretno, malo samo. Ja sam koristim kreon, strica šminke i malo ruža stavim ustan, tu sve. Ništa više ne koristim. Ja šminkam se puno. Pa tako ti nisam šminkamo, ništa nije. Lepo pufnosti. I draga Tina, gotova si, sada možeš da se pogledaš. Ajde, jedva čekam. Dobro, nema veze. Ajde.